RTS. A ne postoji deo dana kada ne čujemo koronavirus. Čuju i deca. Najčešće im je glava puna dezinformacija i strahova. Pitaju se šta je to koronavirus, šta je to epidemija, kako se ponašati. A mi stručnjake pitamo kako da im damo odgovore na sve to. Sa nama ovoga jutra Ana Mirković, psiholog, koja često nama nedoumice ovako otkloni. Ana, dobro jutro i dobro nam došli. Evo dakle, kako da objasnimo deci šta je to koronavirus? Treba im objasniti onako kako jeste, samo jezikom koji oni mogu da razumeju. Dakle, to je jedan virus koji je zahvatio čitav svet, mi nismo izuzeti iz tog problema i zapravo mi sada treba da se ponašamo po nekim drugim pravilima i ne onako kako smo navikli, da bismo sprečili da se ovo dalje širi, da bismo bili odgovorni prema našim drugarima, prema vaspitačima, učiteljima, prema bakama, dekama, roditeljima. Sada ćemo ostati u stanu, raditi neke druge stvari, družiti se na drugačiji način. Dakle, deci treba objašnjavati sve iskreno, najiskrenije, ali jezikom koji oni mogu da čuju i da razumeju. Znači, ne treba im reći ako su starija deca, ako je reč o starijoj deci, vas se to ne tiče, ništa ne treba da vas zanima. Nikada, ni za što deca pitaju, ne treba reći vas se to ne tiče. Starija deca uglavnom znaju mnogo toga o koronavirusu. Oni provode mnogo vremena na društvenim mrežama. Naprimjer, TikTok je preplavljen videima o koronavirusu, mnogo pre nego što je to i postala tema u našim medijima, onako kako treba da se o tome priča. Na svu sreću, na šaljiv način je obrađivana tema. Tako da su oni dobili informacije, ali nisu u stanju panike, nego je više, eto, tako postoji nešto, treba da se štitimo, treba da se izolujemo. Mlađa deca takođe postavljaju pitanja. Slatko je. U pripremi ovog intervjua i ovog razgovora sa vama sam razgovarala sa prijateljima koji imaju malu decu, kako su im objasnili. Deca znaju, deca čuju i u vrtićima o ovoj temi. I vaspitači su im govorili na početku, bar je to slučaj sa mojim detetom. Vi objašnjavali šta je epidemija i šta je koronavirus. Jeste, i meni je mnogo slatko kako su oni zapravo videli ovo kao trenutak da postanu superheroji, pa imaju crteže kako prave velike ventilatore koji će oterati koronu sa ove planete, zaštititi sve ljude. I to jeste dobra priča. Ovo je vreme kada svi treba da budemo superheroji, samo što naše supermoći sada nisu da mi spasimo svet, mi moramo da spasimo našu porodicu, naše okruženje, tako što ćemo ostati kod kuće, prati ručice, voditi računa, ne pitati mamu zašto ne idem u parkić, zašto ne idem na sportić, naći neke druge načine, a to je sad prvo zadatak za roditelje. Dakle, tu imamo i razliku između one dece koje jesu u vrtićima i one dece koje jesu školarci, gde između sebe razmenjuju razne vrste informacija, tu ima i raznih dezinformacija. U mom okruženju nekoliko roditelja mi je rekao da im je došlo dete koje je 5., 6. ili 7. razred, sa strahom govorilo i pitalo da li ja imam koronavirus, šta ako se zarazim. Dakle, bio je vidan strah kod te dece. Kako ih umiriti? Strah je normalna reakcija na ovu situaciju. Postoje žlezde u mozgu koje se zovu amigdala i one reaguju na te situacije i odmah se zapravo pojavi to stanje straha koje ima za cilj da nas zaštiti od opisnih situacija. Roditelji su tu da kažu da su oni tu da pruže sigurnost, da znaju na koji način ćemo da se zaštitimo, da ne izlazimo iz kuće, da vodimo računa o higijeni, da se informišemo. Deca mnogo istražuju. Roditelji su tu takođe da čuju šta su njihova interesovanja i da probaju da ih razumeju i da sažvaću na način na koji će njima dati relevantnu informaciju. Dakle, ovo je stvarno situacija kada roditelji imaju primarnu ulogu. Oni to treba uvek da imaju, ali ovo je nekako upućeniji smo jedni na druge, zatvoreni smo u kući. Roditelji treba da organizuju pametno vreme za dete. Roditelji treba da odgovore na sva pitanja. Roditelji treba da spreče stanje panike, što nije nimalo lako, jer deca čitaju i neverbalnu komunikaciju svojih roditelja. Tako da vi nekad kažete ne super sam, a dete kaže ne nisi, jer vidi da su nam oči u strahu, da su nam ruke zgrčene. Dakle, roditelji treba prvo da rade na sebi, da se oslobode viška panike, jer neka panika mora da postoji u ovoj situaciji. Ovo je nepoznati fenomen i mi ne znamo do kada će ovo trajati. I ta neizvesnost čini da gubite zapravo kontrolu ili imate osjećaj gubitka kontrole. Dakle, roditeljima nije lako, ali sada je važno da budu pribrani, da se fokusiraju na svoju decu, da im objašnjavaju, da imaju mnogo strpljenja i mnogo tolerancije, jer ovo je prilika da se zapravo gradi emocionalna inteligencija kod dece brže nego inače. A emocionalna inteligencija podrazumeva da dete stalno širi informacije i da stalno traži nova saznanja, da gradite empatiju pričanjem priča. Priče su fantastične za decu. Evo kako je nama bilo kad je bio rat. Svi smo to doživeli, je li tako? Ili kako je nama bilo kad je bio jedan prethodni virus. Zatim treba da razvijemo samokontrolu. Hoću u parkić, hoću u parkić. Ne, ajde da vidimo šta je to što može da zameni taj parkić. Takođe, treba da gradimo motivaciju kod dece. Jedna pročitana knjiga nedeljno, jedan virtuelni muzej posetiti nedeljno,
pisati pesme, crtati crteže. Ima toliko stvari koje mogu da motivišu i ono što je važno, da razvijaju kreativnost kod dece. Pošto dete koje posjeduje sve ove osobine će biti emocionalno inteligentno biće i biće bolji čovjek i priznatiji u društvu i spremniji za sve izazove života. I za kraj kratko, dakle, da li treba da ih zaštitimo od non-stop gledanja vesti i slušanja? Dakle, samo u jednom trenutku to da činimo pred njima. Da nam ne bude televizor non-stop uključen. Apsolutno. Apsolutno. Mi živimo u vreme infodemije. Svakakve vesti dolaze do nas. Nisu to samo tradicionalni mediji. Roditelji vrlo često prepričavaju šta su vidjeli na društvenim mrežama. Ima puno dezinformacija. Ja sam se opredelila da primam pozitivne informacije. Do jednog trenutka sam primala samo negativne i samo fatalističke. Onda sam se setila da i neki oboleli od karcinoma se izleče ako imaju pozitivan i optimistični stav. Nije vreme za bezrazložnu pozitivu, ali ajde da nađemo te neke stvari koje nas pune pozitivnom energijom i da tu pozitivnu energiju podelimo sa našom decom. Neophodno je. Hvala, Ana, na ovim savjetima. Hvala vam.